Evo sad razgovaram i sa kolegama, razgovaram i sa lekarima, stvarno neshvatljiva privilegija. Doktore, vi niste odgovorili na pitanje ove gospođe koja se javila. Imali smo savet da se pročitaju indikacije i kontraindikacije lekova, imali smo savet da se ostane kod lekara opšte prakse, obzirom da on jedini može da ima celokupnu sliku. I ja jesam negde za to da neko mora da sabere sve te analize. Šta vi kažete? Pa gospođa bi trebala zaista da više sarađuje sa lekarom opšte prakse zapravo kod koga ona kod koga se leči, iz razloga što taj lekar najbolje zna celo njeno kompletno zdravstveno stanje. Znači kako funkcioniše na nivou uma i na nivou tela, koje bolesti. Trebala bi da zna i porodično stanje. I od tuda je ona najkompetentnija da napravi spisak lekova i da napravi lekove koje bi ona mogla da koristi. Dakle, kao što reče profesor Nestorović, veliki broj nus pojava je od različitih lekova i mi ne znamo šta se dešava u našem telu od toliko velikog broja lekova. Dakle, lekar opšte prakse mora da radi više sa pacijentima i da obrati više pažnju na to, ali ne samo na to. Verujte, jedna lepa stvar koja je ovako predivna u obraćanju prema pacijentu je jedna lepa reč, znači da se razgovara sa pacijentom, jel to leči na svaki način, pomaže više, malo ne, nekad i lekovi. Tako da, ključni je pacijent, ključni lekar opšte prakse u ovom slučaju. Sad ste rekli dve vrlo važne stvari. Jedna je mora da sarađuje sa lekarom opšte prakse, a druga je, rekli ste, stanje uma pacijenta. Postoji dosta hipohondrije u određenom dobu životnom. Lekar koji vas poznaje prepoznaće kada vas je strah, a kada zaista imate realan problem. Da li u tim situacijama može da pomogne, pošto nema puno lekara strpljenja da kaže smirite se, ne imam ništa, i onda čovjek krene iz ubeđenja da mu raste pritisak ili da se menja slika. Koliko taj razgovor i poverenje znače i šta da radimo ako nemamo taj razgovor i poverenje? Da li da menjamo lekara pa da se upoznajemo iz početka ili da insistiramo na saradnji, kako ste rekli? Pacijent u svakom slučaju ima pravo da bira lekara. Znači, može da napravi izbor koji njemu odgovara i sa kojim najbolje sarađuje. A što se tiče toga koliko će lekar delovati na pacijenta u smislu lepog razgovora, lepih reči i lepih poruka, to je evidentno, to je u svim istraživanjima se potvrđuje koliko je taj odnos pacijenta i lekara bitan i koliko taj deo koji se odnosi na to duhovno stanje, na razumevanje pacijenta, koliko njega leči. Pa to je taj placebo efekat, ali on daje rezultate. Znači, placebo efekat deluje preko 50% u svim istraživanjima. Dakle, ako je to tako, onda moramo obratiti više pažnje da pomognemo pacijentu. Ta saradnja je zaista bitna i nema boljeg izbora za pacijenta nego da on se samo leči tako. On onda dobija uverenje od lekara da je dobio pozitivan odgovor od njega i on se osjeća lepo. I onda njegovi endorfini počne da se luče u mozgu, jel? Onda alfa talasi postaju ponovo dominantni u njegovom mozgu i on se osjeća lepo i onda će manje tražiti lekare, što je dobro i za društvo i za zajednicu. Što manje se obraćamo lekarima i samo iseljujemo se, to je bolje. Dakle, tu je važna ta stvar o kojoj treba da vodimo računa. Morate dodati. Ja, mislim, meni je, kad sam čitao tu knjigu o placebo, to je, mislim, tamo ima jedna fantastičan stvar. Oni su rekli ispitanicima da im daju placebo. Znači, rekli su im da će vam tabletu koja verovatno ne sadrži ništa i 35% imalo fantastično poboljšanje. Čak su znali da je to bombonica, što bi rekli šarena. Zato što je to pokazivalo u stvari poverenje u lekara. Znate, mi nerado lekari govorimo o tome, ali procenat pacijenata koji nas napušta ide kod ovih iscelitelja i tako dalje, je u stvari mera nepoverenja u zdravstveni sistem. To niko neće javno da kaže, ali pacijenti nisu zadovoljni lečenjem. Znači, pacijenti koji ne puštaju svog lekara idu, plaćaju čajeve, čuda, mislim, isterivanje đavola, svašta se događa ovde okolo. I to treba neko da razmisli o tome da je to nepoverenje u zdravstveni sistem. Vi napuštate besplatno zdravstveno osiguranje, znači potpuno besplatno lečenje. Mogućnosti današnje medicine, koje nisu male, odmah da kažem. Znači, mi mnoge bolesti sad odlično lečimo, mnogo bolje nego što smo lečili kad sam bio mlad lekar, i idete kod nekih tipova koji, recimo, najmanju ruku su na granici. A to znači da pacijentima nije bolje. A razlog je upravo to, sad što je rekao profesor, i ja se apsolutno to slažem. To je to, moj pokojni šef Braša, koji je bio jedan fantastičan tip, onako, u najboljem smislu te reči, seljak, što ja kažem, ja mnogo volim seljake, najviše volim tu kategoriju stanovništva, prave, ove gradske, takozvane, a on je govorio, od tebe nikad ništa neće biti, svima kažeš nije ti ništa i bit će ti dobro. Ali verujte, vi kad kažete pacijentu bit će ti dobro, taj osmeh, to zadovoljstvo i tako dalje, to olakšanje,
A on gleda svaku vašu reč, meri, mislim, kako se ponašate, kako pišete, da li se mrštite. Ja sam jednom, bolelo me glava, pišem neki izveštaj i kaže oni, je li toliko loše, doktore, kad se stalno mrštite? Mu rekao, puče mi glava, bre, mislim, izveštaj bez veze. Znači, oni prate naše reakcije, gledaju šta mi radimo. To šta mi prepišemo, to je najmanje važno. Ja lično mislim da je to najmanje važno. Znači, to kod krvnog pritiska. Ja sam se lečio 15 godina krvnog pritiska koji sam rešio tako što ne merim pritisak. Mislim, ne šalim se uopšte. Poklonio sam aparat za pritisak, mislim, i kad sam poklonio aparat za pritisak, kad god sam merio, bio normalan. A sad kad su se pojavili ovi digitalni, nosi ih češće nego sat. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Ja zovem u vezi, imam problema sa disocijalnom spondilozom. Dobro. I oni su rekli da imam anksioznost. I non stop je zategnut taj vrat, napeto dominira. Ja sam bio kod raznih lekara u vezi tog problema kojeg imam, oni kažu anksioznost. A imam disocijalnu spondilozu, što uzrokuje ne znam šta, onaj, ne pijem lekove nikakve, sve sam to bacio, rekao sam sebi, nećeš to da radiš, jer nije moguće da... da sam možda depresivan na vreme i to, ne znam, samo pitam koja je to vrsta i kako da mi se pomogne, koji doktor za kitmu da vidi to i šta je to. Samo mi recite, ko je vama dao tu prvu dijagnozu da je u pitanju spondiloza? Ja sam snimio to, imam početak spondiloze i disus herniju, to sam snimio. To dakle imate sa rengenskog snimka, anksioznost je pretpostavljen lekar opšte prakse? Nije lekar, ja sam išao u Belmedic, doktor Nedeljko Bjelica mi je dao tu terapiju kad sam bio napet i zategnut. A koja je terapija? Pa bila je terapija ovaj Ciprolex ujutru i Rivotril ono jedna četvrtina. Ja sad ništa ne pijem, imam i dalje iste bolove koji nekada kad sam došao. A bolovi su u vratu i pretpostavljam glavobolje, jel? Pa nije glavobolje, nego napetost ta... U ramenima i u vratu. Dominira, da li će mi nešto biti. Ja neću da pijem jer sam ono sve dokazao i da je to sve u granicama normale. A recite mi koliko imate godine? 31 samo. Bio sam sportista, a onda sam tu kitmu povredio i godinu. I onda sam, nisam uradio magnetnu rezonansu vrata. A želite da uradite magnet? Da se ustanovi šta je taj problem koji meni stvara napetost. Idem na neke treninge. A ko je vama predložio magnetnu rezonansu? Pa, ne znam, to su oni tražili da ja snimim vrat, ja sam snimio vrat na svoju ruku da vidimo šta je problem, jel' nemoguće da po prirodi nisam uopšte, po prirodi sam hiperaktivna osoba, brzo oplet, ali taj problem već vučem možda 3-4 godine i uvek govorim šta je to, jebote da mene je tako, da sam non stop napet. Jasno. A koliko, htjela sam da vas pitam, samo još jedno pitanje, koliko dugo imate taj problem, poslednje koliko godina? Slušam, može. Pa taj problem traje od, sad ću vam reći, traje od nekih 4 do 5 godina kad su mi doktor rekli da mi ne radi srce, čisto onako bez veze, ja se prepao nešto i a uopšte sam zdrav, nemam ni jedan problem, znači sve sam vadio što je moguće. I onda sam upao u tu, kako oni kažu, depresija ili anksioznost, što meni nije dao mira, onda ja sad sebe nešto i osluškavu, kako se kaže, čovjek u strahu, pa da nije ovo, pa da nije ono, to je mnogo teško šta su mi doktori uradili na privatnoj kliniki bez veze. Sad ćemo da vidimo šta su vam uradili. A koliko dugo je primao terapiju ovo Ciprolex i to što je rekao? Evo, ako vi ste zapamtili koja je terapija u pitanju, a ja znam koja je dijagnoza, pošto je teško da poznajem od petoro ljudi, bar troje ima dijagnozu. Napetost u vratu, anksioznost, depresija, spondiloza. Lumbago. Ja znam te reči, ja ne bavim se tim i svi to zalepe sebi od sedenja. Ono, šta ti je ma neka spondiloza, šta ti nešto sam depresivan, anksiozni smo svi čim stanemo u neki red, čovek ode uradi, videli ste rengenske snimke, prvo molim vas da prokomentarišete ovo, a onda bi vas molila da prokomentarišete i sledeću stvar. Svi negde u sebi krijemo tu jaku želju da legnemo tu magnetnu rezonancu, da nas cele pogledaju od glave do peti, da kažu ovo valja, ovo ne valja, ovo će da prođe. Doktor, izvolite. Pa vidite, ovo je tipično, pošto sam ja prošao sav isti taj put, ali ja sam ranije odustao, značajno ranije odustao. Vi ste bili na magnetnoj? Ne, ne, ne da Bože. Pa štet. Ne, ja sam se zadržao na početku. Kad sam počeo da me boli kičma, onda sam, prvo što sam uradio, pogledao sam literaturu. I odmah sam imao sreću, našao sam na knjigu tog nekog nemačkog neurologa, fantastičnu knjigu, staru jednu. On je čovjek upoređivao snimke kičme i simptome kod pacijenata i pronašao da to nema nikakve veze.
Prvo, ne postoji čovjek preko 40 godina koji nema lumbožje, algiju, spondilozu, oštećenje. Mislim, to se zove starost. Da ste čuli, 40 godina imati dijagnozu na kičmu. To se zove starost. Pa to se zove, dijagnoza je starost. Ja sad strašno, mislim, sad ćete najljuti, moji kolege, ali postoje te nepostojeće dijagnoze, osteoporoza. Mislim, zove osteoporoza, zove se starost. Kad si staro, kosti se gube kalcijum, mislim, je li tako? Žene, fiziologija se zove. Postoje neke bolesti koje se zove... Žene, ranije, muškarci, kasnije. Da, zove se erektilna disfunkcija, to se zove psihogena impotencija. Mislim, znači, postoje te neke bolesti, mislili smo, kako je rekao jedan moj američki profesor omiljeni, on je rekao, prvo sad imamo lek, pa tražimo bolest za njega. Nekad smo tražili imali bolest, pa tražili lek. A sad izmišljamo, imamo lek, pa ajde ga iskoristimo, imamo antidepresive, ne znamo šta ćemo s njima, pa i koristimo za odvikavanje od pušenja, recimo, na primjer. Mislim, pa dobro, oni malo tu imaju problema. Benzedin, srpski univerzalni lek, to je šta god da te popusti. Prema tome što hoću da kažem, vi ako legnete u magnetnu rezonancu ili u bilo gde, vi će svašta da nađete. Mislim, mi svašta imamo u sebi. Mislim, evo, ja sam prošle nedelje imao čovjeka koji je došao kod mene 74 godine, guši se i napravi snimak pluća, čovjek nema plućno krilo od rođenja. I tek sada sazna. Pa dobro, šta? Mislim, nije to ništa neobično. Hoću da kažem, postoji gomila... Plućno krilo manje više, šta sad? Kad smo mi kupili na klinici skener i magnetnu rezonancu davno, bili smo, moram priznam, imali smo najbolju skener i magnetnu rezonancu u tom trenutku u bivšoj Jugoslaviji, Siemensovu, onda su svi dolazili ovi političari kod nas. I pokojni doktor Zraković i moj drug Aga Dragutinović su gledali te skenere i magnete i ja kažem, Gago, šta je ovo? Gaga, ne daju ti, kaže, Gaga, kože, zem ti, nemam pojma. Kaže, ima neke fleke, kaže, nema u literaturi. Mislim, nije opisano u atlasima. Onda smo videli da gomila ljudi ima u glavi i negde ovamo ima neke fleke, ima nešto, što je Bog te pitao odakle, mislim. Bog te pitao od kada ima, ne pravimo te gobe. Ali kad vi nešto slikate i kad vi nađete na snovu, vi odmah psihosomatizujete. Vaša pažnja se odmah uključuje na taj organ i vi odmah imate probleme. Recimo, ja sam primetio jednu čudnu pojavu da me nikad ne boli kičma na godišnjem odmoru. Mislim, tad interesantno mogu i da skačem i da trčim i tako dalje. Kako dođem na posao, mene boli kičma. Prima tome, mnoge naše tegobe su psihosomatske. Mi to zovemo psihosomatske. A u stvari, naš mozak stalno radi protiv nas. To je ovo što sam upravo pričao. Njemu nije trebao neko da mu kaže da je bolestan. Jer on jedva čeka da mu kažu da je bolestan. Mislim da se ne naljuti čovjek. Njemu je trebao neko da mu objasni da on nije bolestan i da on treba da se posveti ne da uzima benzodiazepine, mislim, ne znam, Rivotri ili tako nego dalje. Motiku. I tako dalje. Da recimo, ja bih rekao jogu, fizičku aktivnost, trenirao sport, šeto kuće, mislim, bavio se nečim kreativnim. Ja to sam 100 puta pominjao, ali postoje dve grupe gena u našem organizmu. To je ta reakcija fight or flight, znači bori se ili pobegni, i postoje geni, setovi gena za razvoj. Ako neprekidno se plašiš, ako se neprekidno braniš ovamo, ti sam sebe svodiš samo na nivo anksioznosti. Ti neprekidno se boriš protiv sebe. Anksioznost ubija sve. Imunitet, mislim, metabolizam, remeti sve. Čovjek je kreativno biće. Mora da se posveti, prevazićeš to i da počneš da radiš nešto. To je najbolje rešenje, lično najbolje rešenje. Ima ono, kaže kako, motika je beše lek za hipertenziju, anksioznost, debljinu, celulit i tako dalje. I solarij, jasno. Doktorka, čuli ste terapije koje su mu prepisane, šta vi kažete? Verovatno, on sam, ako ste zapamtili, u jednom momentu je rekao, kada je otišao na to snimanje, pa video, ne znam, snimak, postao je prosto opterećen, samo je o tome mislio. I to ga je opterećivalo i verovatno kada se požalio lekaru da je u strahu i šta mu je i tako dalje, da je dao anksiolitik. Pa da. Da se smiri i tako dalje. E sad ne znam koliko dugo je bio na toj terapiji, da li mu je to pomoglo da se psihički opusti, a onda bi trebala da usledi i ta neka i fizička relaksacija, znači sve. Ali se potpuno slažem sa profesorom. Mislim da danas opet dolazimo na ono razgovor lekara sa pacijentom, stvaranje tog uzajamnog poverenja, da je neko sa njim obavio lep razgovor, objasnio mu upravo ove tegobe, da ti problemi sa kičmom, naravno da idu, to je prosto fiziologija starenja. Svi mi u nekom određenom životnom dobu ćemo početi da imamo te probleme i tako dalje. Znate, i u narodu ima ono kad se požališ na nešto, ono kaže protrljaj krštenicom i tako dalje. Znači, mnoge stvari, mnogo se bolje postižu razgovorom. Zato, pogotovo kad je neko ovako psihički opterećen svojom bolešću, neću reći da je pacijent koji nam se javio hipohondar i tako dalje, više pomaže takozvana psihoterapija, mislim, psihoterapija u smislu razgovora
znate, nego medikamentozna terapija. Ja bih samo zamolila gledateljku koja je na vezi da budeš malo strpljiva. Izvinite što čekate, znam da niste iz Beograda. Doktore, molim vas. Pa, očigledno da je pacijent napet puno, a napetost dolazi najpre zbog tih emocionalnih razloga i tu nema dileme mnogo. Veliki broj zapravo promjena u našem telu nastaje zbog emocionalnih problema. Znači, mentalno-emocionalna stanja koja nas stalno diraju, neka emocionalna sećanja iz nekog prethodnog perioda, posttraumatski stres i tako dalje. Dakle, to su najčešći problemi. E sad, šta bi on trebao, prvo je trebao da uradi? Prva jedan simptom koji se pojavljuje kao, znači, ti bolovi u ramenom delu su nedostatak tečnosti. Znači, morao bi da pije malo više vode. Ja ne znam, sad nije rekao, nismo ga pitali koliko pije vode, ali to je jedna ključna stvar da sve i glavobolje i poremećaji na nivou endokrinog sistema i gdje god pogledamo za virmu u naše telo, uvijek imamo neku dehidrataciju, fali nam dovoljno tečnosti, najpre vode. Tako da bi on trebao prvo da poveća unos vode, pretpostavljam da malo pije, a drugo, pošto je bio sportista, znači on se odrekao toga, više ne vežba, to isto može biti razlog napetosti. Znate, kada vi iz stanja aktivnosti dobre pređete u neaktivnost, onda imate veliki problem. Znači, mora da nastavi da se bavi svojim aktivnim fizičkim radom i to bi bile neke ključne. Naravno, da promeni način ishrane. Sada je detaljno treba sve to objasniti, ali da li uzima kofeinske napitke, šta uzima još, čime se hrani i tako dalje. To je sve bitno da bi on smanjio svoju napetost. Najlakše uzeti neki anksiolitik pa reći, e sad ću ja da postignem rezultate tim. Ne. Naprotiv, on mora da povede računa o sebi i da sam sebe pomogne. Pa to je najteže. Kako to? Da se opusti. Ovo jedna tableta i srećni do suča. Tako je. Pa to je najlakše. Ali vidite, ima puno drugih načina. Znači, kao što reče profesor Stojković, vežbanje, opuštenost i tako dalje. Izvinjam se, moramo gledati kada uključujemo, nije žena iz Beograda. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na strpljenju. Izvolite. Pa zovem iz Novog Sada. Izvolite. Pa, htjela bi da budem kratka, ali možda bi moja priča bila interesantna, upravo vezano za ovo o lekare opšte prakse, ali da počnem evo nekim redom. 96. od 38 godina obolela sam od karcinoma dojke, leve, operisana sam u institutu u Kamenici, da bi posle 5 godina redovne kontrole svi rezultati su bili u redu, pojavio se recidiv na istom mjestu gdje sam operisana. Tada mi je dojka amputirana i ponovo zračenje i ona teška citostatice, znate? Da. Sve je to bilo u redu. Oprostite, malo sam uzbuđena. Ne volim često o tome i ne pričam. To sam ostavila iz sebe. Bila sam, mnogo što sam promijenila u svom životu i krenula ono sa decom. Česte glavobolje da bi mi 2014. sasvim slučajno na hitno i poslali su me da uradim CT glave ili magnetnu, nisam htjela da idem na magnetnu pošto imam fobiju od malog prosta. Imala sam česte glavobolje, povraćanje, to je tako nešto se vuklo od mladosti pa nisam mnogo obraćala pažnju. Na insistiranje ćerke ipak sam otišla CT i onako odem po rezultate. Se pogledam i šalju me na magnetnu, sumnja neka nešto. I ne vezano, za tu stranu, u stvari zujalo mi je nešto na levoj strani, uho i tako, sumnjaju na desnu stranu da imam meningeon. Ja nisam na to ni obratila pažnju kako se naziva i šta lajka. Odem kod mog lekara opšte prakse. E sad to hoću da naglasim, o čemu ste vi pričali. Da bi odem kod njega i sva zbunjena, uplašena, sa puno poverenja, njemu se obratim i on uzima sve to, daje mi uputu za magnetnu i kao prije toga sam odmah otišla na institut kod mog profesora koji me je operisao i on odmah pozove svog kolegu u kliničkom, dogovori se da me prime, kaže to će biti operacija, što mislim da je možda prouzrokovalo i ta zračenja što sam imala, ali to je nebitno. Hoću da se vratim na opštu praksu i lekar meni kaže ovako, šta može to da bude, samo meningeon, meni kad bi otkrili meningeon, ja to ne bi ništa dirao. Šta ste uradili, šta ste odlučili? Ja sam otišla ipak na magnetu, dobro sam popila sve da bi se smirila i to odradila.
urađena mi je operacija tog tumora na mozgu. Hvala milom Bogu, ja sam srećna, izašla odate jer je bio benigni. Znači, ništa, nije bilo maligno. A da ste poslušali lekara opšte prakse? Ja sam se vratila kod lekara opšte prakse sa otpusnicom i da mi da uput za sljedeću kontrolu. Na šta on nije da. Usput mi je rekao, ko će vas operisati? Ja sam rekla da bi on rekao, ko? Pa on je upropastio jednu devojku, pa eno je u kolicima, mislim, vrstan. Jeste premenili lekara od tada? Ne, sva sreća, lekar je otišao, napustio je. On je samo otišao. I da li, a sada kako imate odnos sa lekarom? Moja operacija ta dobro završena, to je bio stvarno meningeon, otišao sam na kontrolu i sad sam skoro bila u junu da bi mi se ta cista, u stvari imala sam na levoj strani cistu koja je bila 15 mm, sad je negde oko 30, to se povećalo, to je prosto zanemareno. Da li sada imate neki problem i da li ste trenutno na nekoj terapiji od svega? Problem, to je bilo 2014. operacija tumora na mozgu, a prošle godine u maju, tačno na datum kad mi je bilo 20 godina od operacije prve karcinoma, leve dojke, ja sama napipam čvorić na desnoj dojci i odmah odem u Kamenicu. Da. Naravno, radim sve što je potrebno, bez biopsije, odmah je moj hirurg to da se reši i operišem, karcinom je bio. Ja sam takve sreće, ali opet i u toj nesreći imam sreću da je bilo samo zračenje, sa komisije izlazim sva srećna, pičem samo zračenje gde me gleda i pa misle ova žena je načinu luda. Koliko sada imate godina? 59. Pijete nešto od lekova? Pijem, 5 godina sam pila Novadex, a sad pijem Famazol. Možete ponoviti ovaj drugi lek, molim? Piti, jako su me počeli boleti zglobovi. Razumem. Hoćete, molim vas, da ponovite ovaj drugi lek koji pijete? Ja ostavim trenutak da tačno kažem, 2,5 miligrama je. Emozol. Kako? Emozol. Sve kao fabrika, C-mozol. Da, C-mozol. Ne znam zašto ćemo ime. Jasno, hvala vam puno što ste se javili i ispričali ovo. Ima ljudi koji, to što vi kažete, odu na magnetnu, pronađu, to se zaređa, ona kaže da nema sreće, neko koji ima 59 godina i danas je samo na jednom leku, po meni baš i nije nesrećen, bez obzira na traume koje je prošla. Recite nam citostatici, moramo da ih prokomentarišemo. Dakle, žena je... Ona je, pacijentkinja je pomenula da je uzimala taj Nolvadex, on je hemijski se lek nezaštićeno, njegovo ime je tamoksifen. Čemu služi? On je blokator estrogenih receptora. Očito kod pacijentkinje je karcinom dojke bio estrogen zavisan. I to je standardna terapija. Zanio se hormonima, ženskim hormonima, da prevedemo. Upravo tako. I uobičajena je praksa da se u tim slučajima nakon mastektomije, odstranjenja obolele dojke, primeni taj lek za slučaj da je recimo ostalo neko tkivo karcinoma, neka ćelija i tako dalje, da se potpuno smanji rizik od mogućih recidiva. Ali ona je bila i na zračnoj terapiji, znate, to je dodatno kako da kažem, povećava šanse da se eventualno bilo koja preostala maligna ćelija eliminiše. Koliko je pogrešila kada je otišla na rezonancu, pronašla nešto na mozgu i na kraju sama odlučila da ode na operaciju, da bi je neko rekao na kraju, pa znate, ovo nije bilo ništa? Pa to je jako teška odluka. Meningiomi su benigni tumori, mislim, koji nastaju od moždanica i oni mogu da traju godinama bez simptoma i kakvih mogu. Ali rastu? Pa nekad rastu, nekad ne rastu. To je vrlo teško, zato što nemamo, kako bi rekli, nemamo uvid koliko je to brzo raslo. Mislim, većina tumora raste sporo. Čak i maligni tumor jako raste sporo. Mi znamo za, recimo, na primjer, karcinom debelog creva da po 20 godina bude u fazi toj polipa, prekarcerozi, pa tek onda jednog trenutka se aktivira, ali tako. Za karcinom dojke sam nekako pronašao da 7 godina može da bude kao palpabilni tumor, pa tek onda da maligno alterira. Naš imunni sistem drži sve te tumore pod fantastičnom ravnotežom.
odlično radi naš imunni sistem. Vi kad pogledate to, hiljade i hiljade, recimo dnevno nastane 100 in situ karcinoma, mi to kažemo. Znači oni mali karcinomski ćelija u digestivnom traktu, to organizam sve očisti. I on njih jako dugo drži do jednog momenta kad tumori se izmaknu našoj kontroli. I ta faza, kad su oni u stvari prekarcinozi, mi to zanemarujemo. Tu se potpuno slažem s profesorom. Mi prevenciju smo potpuno zaboravili. Znači, apsolutno, način ishrane, način života, apsolutno ovaj, recimo, pošto baš evo karcinom dojke, način ishrane kod tumora debelog creva. Kako ćete vi da objasnite? Japanci su 45. godine imali 12 puta manje tumora debelog creva nego Engleska. Kako? Sad imaju više. Pa jeli su ribu, jeli su voće, povrće, jeli su zdravu hranu, prešli su na zapadnjačku dijetu, zasićene masne kiseline, svakojaka čudesa, ovo što mi jedemo, ovo nije hrana, mislim, odmah se... Ovo što mi sad jedemo, ne znam šta je mislim, ovo nije hrana. Prema tome, mi znamo, ja, pošto sam opsednut Teslom, znate da sam opsednut Teslom, čovjek je jeo samo voće i povrće, pio mleko. Dobro, pio viski povremeno, kažu. Ali, ovaj, ima ta dijeta, postoje te dijete raznorazne. Mi ništa ne pričamo o prevenciji, mi ništa ne pričamo, mislim, puše narod, puši kod Turci, mislim, niko apsolutno se ne bavi time. Mislim, sem kao... Napravi se emisija, kaže se, mislim, to... Ne, nemoj da pušiš, nije zdravo, da. Dobit ćeš rak od pušenja, ja to sam prošli put pričao, mislim, te kampanje dobit ćeš rak, to odmah ljudi neće da pričaju o tome uopšte. Kad mu kaže dobit ćeš rak od pušenja, on tek onda počne puši. To nije kampanja. Kampanja je kao ovi, evo sad sam bio u Nemačkoj, mislim da je 8,5 evra, 10 cigareta. 10, 8,5 evra. 10 cigareta, 8,5 evra, izvolite gospodine, ako imaš pare, puši, razumeš ovoga. Mislim, zateknete da puši u zatvorenom prostoru, uzme ti pola duše, što bi rekli ti uzme. To je prevencija, prevencija je zdrava hrana, zdrava sredina, mislim. Ko ovde meri buku? Evo ja, recimo, to sad čitam. Pa buka je veći stresor nego što je, recimo, na primjer, ceo holesterol i sa ova priča, mislim. Mi ne pričamo uopšte o buci, o aerozagađenju, uopšte u gradovima. Mislim, to je potpuno kao da ne postoji. Ja stanem u centru grada, pa vi ne slušate muziku kod mene u sobi. Ako neka tiha muzika ne dolazi u obzir. Znači, mi uopšte ne pričamo o tome. A šta se čuje kod vas? Saobraćaj tamo, trešti na trgu Nikole Pašića, trešti dan i noć. Znači, vi imate te radove, Max Planck Institut, prošle nedelje su objavili rad, oni su ispitivali ljude koji su živjeli na obodu šume i oni koji su živjeli u centru. I? Merili su buku. Nema šta da se priča. Ovima koji su živjeli u centru, njima je amigdala, ona u jedru ovolika, ko jaje. Amigdala je jedro straha i napetosti, anksioznosti. Tu, kad vam ona nabubri, vi ste nadrljali, vi ste ušli u taj krug, kao ovaj nesrećni gledalac koji sad samo razmišlja da li će nešto ga strefi, hoće li prebiti srce i tako dalje. Iz toga može se izađe fizičkom aktivnošću. Evo ima ta neka studija, meni fascinantno, recimo imali su dve grupe pacijenata sa depresijom, jednima su davali klasičnu antidepresivnu terapiju, drugima su davali neku alternativnu i tako dalje, a treća grupa imala sve to isto plus šetnje, brze šetnje. Posle 6 mjeseci jedino u grupi sa šetnjama efekat lekova i dalje bio prisutan. Prema tome, šetnje antidepresije, slušanje dobre muzike antidepresije, druženje sa dobrim prijateljima antidepresije. Nije antidepresije da piješ antidepresive. Mislim, oni posvjesno priroda vremena koji svaki lek, jel tako? Svaki lek receptori mu se smanje, mislim, ne možda uzimaš lekove 30 godina. Mi ništa ne pričamo o hroničnom uzimanju lekova. Znači, sve, evo, gospođa farmakolog, profesorka, i ona zna, svi lekovi 6 mjeseci uzimanja dobar je. Siguran je posle 6 mjeseci, a posle 20 godina? Jel imamo studiju o dugoročnim efektima uzimanja lekova? Jel neko zna šta se događa? Znam ti depresive, znamo da posle 20 godina su depresivni više nego na početku terapije. Kaže, sklonost kad sam u bistvu je 5 puta veća kod antidepresivaca koji su pili dugo antidepresive, recimo nego kod oni nisu pili. Prema tome, to nije rešenje. Farmakoterapija sadašnjeg načina života nije, ne može da leši naš problem. A naš problem je emotivno socijalno, ne znam kako bi to rekao, mislim. I on možda se reši na druge načine. Probajte malo joga, šetnja, zdrav život. To je najjeftinije, mislim. To je stvarno najjeftinije. Pa šta imaš da se šetaš 20 minuta? Evo ima ta studija američka. 20 minuta šetnje, to ti je, ne znam, ko da si popio, ne znam šta sve i kakve lekove koristio. Mislim, uopšte nije teško biti... Šetnja, odlazak od tačke A do tačke B, peške, ili moramo neko posebno stanje i razmišljanje. Kupi kuće, bre, ja to stalno pričam. Kupite kuće. Kuće vas voli, izaziva kod vas oksitocin, endorfine. Ono vas voli, vi njega volite, komunicirate telepatski, šetate. A morate ga šetati. Ono trči, ti trčiš, skačeš. Moj pas jutro s mene, ja sam bio kaljev kao svinja, mislim, kad sam došao na posao. Pola sata sam se spremao za ovo. Ali ja volim da on mene iskalja. Mislim, zato što to je emotivni neki naboj. Mi smo svi postali roboti. Neće tableta da vam reši problem vaš. Ja to stalno pričam pacijentima. Ja ću vam prepišen šta god vi hoćete, ali od toga neće vam bude bolje. I nije im bolje. Mislim, malo sam dosadan s tim pričam, ali... Niste, ne, ne, ne. Niste, našim gledalacima niste nikad. Pošto...
Pošto osoba, već je problem kod nje dojke, pošto je ovo regulisano i to je zaista benigni tumor na mozgu koji je bio, ali kod dojke morat će osoba da povede računa o nekim stvarima. Ja sam i napisao jednu knjigu Kancer dojke, pa mislim da mogu da dam jedan savjet dobar. Prvo, kad je u pitanju ishrana, mora da izbaci neke stvari potpuno. Znači, mleko i mlečne proizvode, to je naučno dokazano, da mogu podići, delovati na hormone, prosto rečeno, u našem telu, jer se drže jedan hormon, IGF-1, više, oko 40 hormona mleko se drže, ovo sada koje pijemo, znači među njima IGF-1, dakle, on deluje da blokira sintezu jetre, estrogena i tako dalje, znači, da izbaci mleko i mlečne proizvode. Sljedeće što treba da izbaci kofeinske napitke, jer naučno je dokazano, profesor Mitton s Univerziteta Ohio je dokazao da je kofein jedan mutagen i da može da deluje na smanjujući adenozin monofosfat, odnosno zaustavljajući signal, to je, daje nam energiju, zaustavlja se signal za rast tumora, recimo, i on nekontrolisano raste. Dakle, da smanji kofeinske napitke, da izbaci kompletno, znači, kofeinske napitke, da povede računa više o proteinima životinjskog porekla, znači da zaista smanji to na minimum, da uvede što više voća, prvo voća, zatim povrća, orašastih plodova, semenki, ono što je ključno, i mahunarki. Sljedeće što treba da uradi, da isto pije puno vode, tečnosti, voćnih sokova, ceđenih voćnih sokova. Sljedeće što treba da uradi, da spava između 11 i 2 sata. To je, mislim da spava celu noć, naravno, ali da najkasnije bude u krevetu oko 11 sati. Zašto? Između 11 sati i 2 sata, to često ponavljam na vašoj televiziji, jer je bitno, zapravo i to je naučno dokazano, koristim najpre naučne studije, dokazano je da se tada luči melatonin, naš neurotransmiter, koji je veoma bitan, koji deluje najpre kod kancera dojke podmlađujuće, on oporavlja ćelije, on ne dozvoljava da se razmnožavaju ćelije kancera. Dakle, jedan jak antioksidant, znači jači od bilo kojih drugih antioksidanta, vitamina E i ostalih vitamina, recimo, ili bilo kojih drugih antioksidanta. Dakle, to onda luči se jedan hormon somatotropin koji podmlađuje naše ćelije, kod dece deluje na rast. Zatim, geni se obnavljaju i popravljaju baš u to vreme. Znači, naši geni koji su oštećeni u toku dana, svi imamo oštećenje gena u toku dana, oni se popravljaju u to vreme. Ta proteinska mašinerija deluje fenomenalno i popravlja gene. Tačno enzimi određeni dolaze, stavljaju novi gen, skidaju ovaj i tako dalje. To je jedna divna procedura i geni se popravljaju u to vreme. Dakle, prelepo. Dalje, ono što je najbitnije, te limfociti koji ubijaju ćelije kancera, oni su fiziološki zaduženi da ubijaju ćelije kancera, oni su tada najaktivniji i upravo deluju na kancerogene ćelije. Ako ne spavamo u to vreme, naši te limfociti budu isključeni. Dakle, gen za te limfocite se prosto isključi na histonu, na jednom prekidaču na genu i to je problem. Dakle, ona mora da u to vreme spava. Svaka osoba, ali posebno osobe koje imaju kancer. Od 11 do 2. Tako, između 11 i 2, naravno do 7 ujutru. To je najbolje, jer ujutro opet geni počinju da se aktiviraju, sunčeve energije i tako dalje. Dakle, to su neke ključne stvari koje mora da uradi i da uvek ima otvoren prozor. Jer ćelije kancera ne vole kiseonik. Najveći neprijatelj ćelija kancera je upravo kiseonik. I po temperaturama ispod nule. Pa, malo otvoren prozorče da ulazi kiseonik. To je bitno. I naravno, da ima vežbanje u granicama svojih mogućnosti, da vežba, da provodi vreme na čistom vazduhu, što kaže profesor. Najbolje je sat vremena. Jer aktivnost naših tih endorfina i serotonina je upravo negde posle 40. minuta aktivnosti. Prvo imamo jedan zamor, pa onda posle dolazi opuštanje i onda počinju da se luče ti hormoni koji opet podmlađuju naše ćelije i vrše oporavak ćelija. I ono što je najvažnije, da sredi svoje mentalno i emocionalno stanje. Ona je prosto u depresiji, mi to osjećamo. Ako imate plačljivost osobe, to je već depresija. Evo imamo na vezi, izvinite, molim vas, ali već predugo čeka gospodin iz Kraljeva koji traži savjet ili pomoć od vas. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvinite što ste čekali. Trebamo ponedeljak da idem na kateterizaciju u Beograd na Zvezdari iz Kraljeva. Međutim, krvna slika mi nije dobra. Urea mi je duplo veća nego što je potrebno. I kreatinin. Imam 177 i kažu mi da ne sme da mi radi, jedan put me vratili sa Zvezdare, da ne sme da mi rade kateterizaciju, tad ponovo sam dobio da idem sa istim tim rezultatima da radim, a dijabetičar sam 22 godine na insulinu. Koliko sada imate godina? 69. Koliko lekova pijete dnevno?
Koje lekove pijete? Ispod 16 nisam. Koliko lekova pijete? 16 tableta popijete? 16 vrsta lekova? Leko zajedno sa insulin i lasiks i tako to, da ne kažem. Jasno, a recite mi kako zapamtite prvo kad šta pijete, to je vrlo... Pa kako zapamtimo, zato što im piše tamo kad šta, imam kutiju ono, za 7 dana, odvojim i tako ujutra i uveče, na podne i tako. I za šta su sve ti lekovi? Znači počeo od insulina za... Pa dobro, imao sam infarkt 8. maja. I od tada su vjerovatno da imam infarkt. I trebao sam 10.10. da bude na katerizaciju, međutim iz Beograda me vratni. Nisu smjeli da mi rade katerizaciju kada krvna slika nije dobra. Molim vas, samo mi recite po lekovi. I da li se leči sad karatin i urea, da li se leče, da li se skida to nekako je gista. A da nema lekova. Samo da vas zamolim, molim vas, vi imate znači lekove koji su odvojeno za dijabetes, imate odvojeno lekovi za srce, pretpostavljam, za infarktno stanje. Jeste. Za krčenje krvnih sudova imam, za razređivanje pijem ziv, plaveks i tako to. Dobro, plaveks piju svi posle nekog jeste. Kardiopirin i kardiopirin, naravno. A zbog čega je? A zbog upućen na kateterizaciju. Da, a recite nam... A to je... Još nešto od lekova da možete zapamtiti, evo, već imamo reakciju u studiju. Pa ništa, to je to, jel? Šećer i srce, jasno. Hvala vam puno što ste se javili, pažljivo slušajte, mislim da je ova grupa koja će vam sigurno pomoći. Ovo je jedan od najboljih konzilijuma u Evropi. Evo, to je ovo što kaže, znači 16 lekova, on ima vjerojatno dijabetesku mikrokardiopatiju i zato ima početnu insuficijenciju bubrega, zato ima visoku... Tako je, tako je. To je to. Znači, bubrizi otkazuje od 16 tableta dnevno, jel? Jeste, zato što dijabetes ostavlja posljedice, a ne radi se mnogo na preveniranju posljedice dijabetesa. Kad dođete već u ovo stanje, to vam je ono što ja kažem, ne znate šta pre da krpite, ali tako. Ali ja bih dodao na ovo što je profesor rekao, pošto melatonin je moja omiljena, ovo što kaže, supstanca. Znači, to je, on je prirodni antitumorski, znači, pokazan je njegov efekt baš na metastaze, karcinoma dojke. Ali ja bih rekao još nešto, mislim, što malo zvuči možda. Mi sad, postoji ta teorija koja je dosta dobra, da je vrlo važno da zapisujete snove. Pošto većina ljudi se ne sjeća snova, trebalo bi u stvari u suštini da se budite u određenom periodu vremena, imate REM faze kad se ono oči brzo kreću i tako dalje, zapisujete snove, taj dnevnik snova jako deluje relaksirajući na stres. Jer mi smatramo danas da u stvari spavamo, vodeće mišljenje danas da u stvari u toku sna se sve one emotivne nesreće koje se na nas ruče, sve te napetosti, sva ta čuda koja preživimo u toku dana, da mi se operemo prosto. I ima mnogo dokaza za tako nešto, recimo, na primjer, rađene su neke studije sa ispitanicima koji su rešavali neke probleme, pa jedna grupa nije spavala, druga grupa je spavala i sanjala, i ovi koji su spavali i sanjali, oni su ulazili mnogo opušteniji, emotivno stabilniji nego ova druga grupa. Prema tome, zdrav san je suština, mislim, cijele priče. Mora da spavate i da sanjate. Da biste spavali i sanjali, znači ovo što kaže profesor, ne samo da se otvori prozor, nego i temperatura da bude nešto niža. Jer nama inače fiziološko u snu temperatura pada za stepen. Znači, organizam je predvideo da mi budemo... Pri tome, pazite, u toku sanja organizam je dva puta, mozak je dva puta aktivniji nego kad smo budni. Znači, sad dok pričam, ja kad budem noća spavao i šta budem sanjao, Bog te pita, moj mozak je dva puta aktivniji u toku sna nego što je aktivniji u toku. Mozak svašta radi u toku noći, čega mi nismo svesni, ali vrlo važne stvari radi. I to je upravo ono što ja stalno pokušavam da objasnim ljudima. Ne mogu tablete da vam reše problem. Vaš problem, svako ima svoj problem i treba da pokuša se suoči sa problemom i da ga reši tamo gde je nastao. Nastao je kod njega u glavi. Hipokrat kaže, svi naši problemi nastaju kod nas, mi ih ignorišemo, onda su oni sruče na nas i poklope nas. Kad nas poklope, klasična medicina teško da može tu da nešto uradi. Doktorka, 16 lekova. 16, mi ni ne znamo, možda je rezultat ovako visokih vrednosti ureje, kreatitinina, koji su pokazatelji loše funkcije, možda je posljedica interakcija tih lekova koje on prima, jer on nije naravno sve nam uspeo da ispriča šta spada u tih 16 lekova. Mislim, na njegov farmaceut to ne bi mogu da ponovi. Ali nismo ni čuli, je li redovno on je znači na insulinu, ali da li je dobro regulisan šećer? Jer očito da se ovo radi o nekoj dijabetesnoj nefropatiji ili nešto. Znači, slabost bubrega usled... Da, ali pite... Možete, molim vas, da nam otkrijete, ja nisam ušla u kuću osobe starije od 50 godina, a da nema kutiju plaveksa i kardiopirina kod sebe. Čemu to služi? Šta je to?
oni spadaju u grupu takozvanih antitrombocitnih lekova. Oni znači sprečavaju preterano formiranje tih ugrušaka krvi i oni su indikovani kod pacijenata kod kojih postoji rizik od, recimo, infarkta miokarda. A zašto je tako učestao i da li može nešto da se uradi, a da ne mora da se pije nešto od ta dva? Oni obično prate neke jače terapije i onda se te kutijice u onim umnožavaju. Jel mora taj kardiopirin i plaveks? Pa znate što, studije su pokazale da ti lekovi su stvarno uspešni u sprečavanju zgrušavanja krvi. Ne samo zgrušavanja, ali kao posljedica toga sprečavaju nastanak ponovnih, recimo, infarkta i tako dalje. Jer znate, kod tih osoba verovatno su već oštećeni krvni sudovi zbog ateroskleroze i tako dalje i prosto na tom na površini tako izmenjenog krvnog suda lakše se lepe ti trombociti, oni stvaraju čepove koji će dovesti do praktički prekida protoka krvi, a rezultat je ishemija miokarda, taj infarkt i tako dalje. Ako se jeli na vreme ne prepozna i preduzmu druge mere, može završiti fatalno. Zato ti lekovi, mislim, danas po svim tim terapijskim vodičima su, kako da kažem, uvršteni u terapiju te sekundarne prevencije ishemijske, koronarne bolesti, infarkta srca i tako dalje. Ali ono što sam želela reći, ali smo prešli na ovog pacijenta jer je dugo čekao, kod pacijentkinje iz Novog Sada, ona nam se javila jer je htjela da nam i kaže svoje negativno iskustvo sa lekarom iz primarne zdravstvene zaštite, znači lekarom opšte prakse. Ja bih ovdje samo radi gledalaca rekla, ne treba se na jednom takvom primjeru suditi o svim lekarima, jer imaju verovatno pacijenti i izuzetno pozitivnih iskustava i tako dalje. Imamo još manje od 3 minuta do kraja emisije. Profesore, molim vas, 16 tablet. Dakle, čovjek je zaista u kaotičnom stanju što se tiče lekova, mislim, kontraindikacije i sve ostalo što prati. Nije čudo što je urea povišena, jer lekovi stvaraju jake kisele reakcije u telu, bilo koji lek. I oni stvaraju te produkte, to su otpadni materijali, znači bubrezi treba to obrade, da izbace i ne mogu, naravno, i opterećenje i tako dalje. Tako da, on treba da dobro koriguje te lekove sa svojim lekarima i da vidi šta mu je najbolje od svega toga. Što se tiče kardiopirina, tu bih nešto dodao na profesorkin komentar. Kardiopirini u istraživanjima su pokazali da mogu biti dobri u prevenciji posle moždanog i srčanog udara. Ta sekundarna prevencija. Zapravo, znači, kad dođe do moždanog udara i srčanog, kasnije, ali u prevenciji bi dobro trebalo razmisliti da li ih treba davati. Naravno, to treba da proceni lekar, kakvi su krvni sudovi i tako dalje, jel ti kontraefekti nisu baš tako poželjni. Znači, može doći do krvarenja na nivou želuca, digestivnog sistema, zatim može da se smanji nivo gvožđa, recimo. Ako se smanji nivo gvožđa, onda hemoragija lakše dolazi do hemoragičnih pucanja. Znači, možemo mi izazvati ponekad i kardiopirinima uz nedostatak gvožđa ili nedostatak ostalih tih supstanci, da izazovemo isto udar ili da pukne krvni sud i tako dalje. Dakle, moramo tu biti oprezni iz tog razloga. Razumeli smo sve vaše poruke. Završavamo emisiju. Imamo manje od minuta od svih vas, pošto za vas znam da ne pijete tablete, za vas znam da se lečite hranom. Doktorka, šta pijete od tableta? Ništa, na sreću. I znači u cijeloj ovoj prostoriji ne postoji ni jedan lekar koji pije bilo koju terapiju. Razmislite o tome. Ali zaista razmislite o tome. Ovo su najveći eksperti. Nijedna tableta nije u opticaju. Hvala vam što ste bili gosti, hvala vam što ste nas gledali.